Učenici su se vratili sa takmičenja, boga mi, dobrim rezultatima. Pretpostavljam da ste kao njihov mentor jako zadovoljni. Pa jesu, rezultati na okružnom su bili odlični. Učenik 8. razreda, sa kojim ste malo pre imali čast da se upoznate, je osvojio prvu nagradu, odnosno prvo mesto na okružnom i plasirao se direktno na republičko takmičenje. Imamo i 4 učenika 7. razreda koji sada nisu bili ovde, koji su takođe osvojili 2 prve i 2 druge nagrade. 2 učenika sam vodila ja, 2 učenika koleginica Violeta Petrović-Popović, tako da smo zadovoljni rezultatima takmičenja, okružnog takmičenja iz hemije. Šta za vas podrazumeva, pored redovne nastave i pored svakodnevnih obaveza ovde u školi, ta priprema za takmičenja? Priprema za takmičenje je velika i u školi i kod kuće. Kod kuće se ne vidi kako to izgleda, ali mi moramo da budemo maksimalno pripremljeni za ovako talentovanu decu. Da njima prenesemo sve ono što treba, da objasnimo, da ih naučimo. Znači, zahteva ogroman rad i trud i kod kuće. I ovde imamo, pogotovo pred takmičenje, više časova dodatne nastave. Znači, nije to samo jedan kako je predviđeno planom, nego koliko je potrebno. Znači, mi ne gledamo na to koliko časova imamo, bitno je da nam se deca dobro spreme. Ali su njihovi rezultati dodatni podstrek da ne njihovi odustanete od toga? Njihovi rezultati su nama najveće naše zadovoljstvo, jeste njihov rezultat i satisfakcija za dalji rad. Ima mnogo talentovane dece u školi. Ima puno talentovane dece. Prvo je bitno motivisati tu decu da krenu, da se takmiče, a kada krenu, onda da naravno pruži sve od sebe da i postignu neki rezultat.